Pozdrav i dobrodošli u još jedan video parfema na kanalu i još jednu parfemsku listu. A kao što vidite po naslovu, danas pričamo o parfemima kojima sam trenutno opsednut. Dakle, čisto da pojasnim, normalno ja volim da snimim pojedinačne recenzije parfema, ali imajući vidio da u posljednje vreme nekako baš dosta istražujem ovaj naš parfemski hobi i imajući vidio da sam dodao dosta parfema u kolekciju, prosto najiskrenije ne mogu da sačekam da snimim pojedinačnu recenziju za svaki parfem koji želim da vam pokažem, tako da sam odlučio da napravim kao, kažemo, privremeno rešenje, da vam snimim listu, da vam ukratko ispričam o parfemima koje trenutno bukvalno obožavam i ne mogu da ih se, ne znam kako kažem, ne mogu da ih se zasitim, jeli? Tako da eto, ovo je neka kratka lista, kratko rešenje, pa ću onda kako vreme bude teklo da vam snimim pune pojedinačne recenzije, da ću moći da uđem u detalje oko svakog parfema. Tako da, hajde da počnemo sa prvim parfemom ili možda, bolje rečeno, sa prvim parfemskim brendom, a brend u pitanju jeste Marc Antoine Barrois. Dakle, u poslednjih par meseci sam dodao 3 Marc Antoine Barrois parfema u kolekciju. Prvi jeste Ganymede, za koji zapravo već imam punu recenziju, tako da link za tu recenziju se nalazi u opisu ovog videa. Zatim sam kupio Encelade i na kraju Tiliju. Sad imamo tu još i B683 Aldebaran kao i ekstrakt beše verzije Ganymede i B683. Što se tiče Aldebarana, Aldebaran je izuzetno specifičan parfem. Imate ceo video kada smo devojka i ja reagovali na Aldebaran kada je tek izašao, tako da imate i taj link za taj video u opisu ovog videa, ali za njega i dalje nisam siguran. Recimo, otvaranje Aldebarana je bukvalno prelepo, ali posle odlazi u tu notu paprike koja je tako neuobičajena. Mislim da će biti slična situacija kao sa Ganymedom, da ću morati onako malo više da ga nosim, da ga testiram dok se naviknem, a verujem da u jednom trenutku će mi se verovatno baš svidjeti poznavajući mene. Recimo, Encelade, ajde sad pričamo o parfema koje sam dodao u kolekciju, Encelade je za mene jedan od najlepših parfema koje sam osetio ikada. Što je zanimljivo, pošto recimo drugim ljudima se Encelade uopšte ne sviđa. Dakle, ovaj parfem je vrlo onako polarizujući, dakle, ili se ljudima baš sviđa ili im se uopšte ne sviđa, ali meni lično, meni je ovo tako lep parfem. Ako me pitate kako miriše, mislim da će kao i za Ganymed biti jako teško da se to objasni. Ali ono što mogu da vam kažem jeste da ima nešto u dry downu ovog parfema što ja obožavam. Dakle, bukvalno prelep parfem, pritom traje koliko nećeš provjeti, koliko nećeš beast mode parfem. Dakle, Encelade za mene je jedan od najlepših parfema koje sam osetio ikada. Možda jedan od, ajde kažemo, omiljenih parfema u kolekciji. Malo se promenila ta lista omiljenih parfema u mojoj kolekciji, tako da Encelade je sigurno prvih top 5 parfema. Volio bih da vidim vaše mišljenje o ovom parfemu, tako da pišite u komentarima da li ste testirali Encelade i kakav je vaš utisak, jer kažem, nekim ljudima se baš sviđa, nekim ljudima se ni malo ne sviđa. Svejedno, Encelade fantazija, jedan od parfema od brenda Marc Antoine Barrois. Sa druge strane, Tilija jeste isto jedan prelep parfem, ali za proleće, pre svega, jedva čekam proleće da mogu da nosim Tiliju. Dobio sam komentare, jao, Tilija je isključivo ženski parfem. Nije. Svi Marc Antoine Barrois parfemi su apsolutno unisex, dakle, moja devojka nekad nosi Ganymede i mislim da jako lepo stoji, kao i Tilija, naravno. Ali Tilija opet ima taj neki dry down koji ima i Encelade. Dakle, svi Marc Antoine Barrois parfemi generalno imaju to nešto u dry downu što ja ne mogu da vam dočaram, što se meni jako sviđa. Ono što mi se sviđa kod Tilije se također ta nota lipe, ima prelepu notu lipe i kažem, jako mi je lepo onako opuštajući parfem, pritom opet apsolutno prejak parfem. Tako da, Encelade i Tilija su dva parfema koje sam dodao u kolekciju, tipa mislim da sam prvo Encelade kupio, pa onda dal nedelju ili dve kasnije sam odmah dodao Tiliju jer sam prosto želeo da imam u kolekciji. Fenomenalni mirisi. Kao što sam rekao, Aldebaran još uvijek debatujem da li ću da dodam u kolekciju, zato što je mega specifičan. A B683 i oni ekstrakti mislim da su mi suvišni. Recimo B683 miriše manje više isto kao Ganymede, a oni ekstrakti su mi opet nekako suvišni, ali svakako brend sa kojim sam opsednut i 3 parfema sa kojim sam opsednut u posljednje vreme jesu Ganymede, Tilija i Encelade od brenda Marc Antoine Barrois. A drugi parfem dolazi od brenda Tower Parfums i to parfem koji postoji već 20 godina, ali eto ja tek 2025. pričam o njemu. U pitanju je L'air du désert Marocain od brenda Tower Parfums, ali kao što sam već rekao, a ovo je isto parfem koji je u top 5 parfema u mojoj kolekciji. Ne znam da li mogu da ga ukarakterišem kao da je broj 1 u mojoj kolekciji, barem što se mene tiče, ali iskreno, onako, lomi me. Ovo je tako nekako umetnički upeglan, specifičan miris koji je meni tako lep, bukvalno opisuje ime parfema, miris, odnosno
vazduh marokanske pustinje. Dakle, tako je nekako suv, peščan, ako ima smisla, začinjen, malo i zelen u otvaranju, znači, tako je fenomenalan parfem. Sad postoji verzija Au Cour du Désert koja ima nešto bolje performansu u odnosu na L'air du Désert Marocan, ali manje više isti miris. I ima novi L'air du Désert Marocan Noir, koji sam skoro testirao, barem odnosno kada snijem ovaj video, ali mogu vam reći, meni se i dalje original najviše sviđa. Čuo sam komentare da su performanse ovog parfema oslabile, ali iskreno ne znam, nisam upoređivao izvorne verzije. Na mojoj koži, ono što mogu da vam kažem, jeste da parfem lagano izgora radni dan, dakle preko 8 sati na mojoj koži ovo traje bez problema. Projekciju nisam još uvijek nešto detaljno testirao. Svakako, ovaj parfem, brate mili, bukvalno obožavam ga. Moj devojci se recimo ne sviđa baš ovaj parfem, nažalost, ali stavim ga kada se ne viđam s njom, pošto neću da je mučim, jeli, treba imati malo obzira prema drugim ljudima oko vas, ali kažem, za mene lično, ovo je možda, čak mogu kažem da je broj 1 parfem u mojoj kolekciji, barem za mene. A treći parfem dolazi od francuskog brenda Pierre Guillaume i u pitanju je parfem koji sam skoro dodao u kolekciju. Mislim, zapravo sve parfeme sam skoro dodao u kolekciju, ne znam zašto to moram da naglasim. Dakle, bukvalno sve parfeme iz ovog videa sam dodao u kolekciju u periodu od 2 meseca otprilike. U stvari, 3, zato što sam Ganime tehnički kupio jula, ali svakako. Tako da, parfema Quasos od brenda Pierre Guillaume. Skoro sam otkrio brend u ulici Kralja Petra 75 u Beogradu. Bili su toliko divni da mi dozvole da snimim ceo video u njihovoj parfimeriji, zato što, kažem, prosto sam se oduševio brendom, tako da ovo je drugi parfem koji sam dodao njih u kolekciju. Mislim, prvi parfem je 7,1 koji isto pellet parfem, ali opet nekako je klasičan šipre miris, nije toliko zanimljiv koliko Quasos. Kako on miriše? Pa, miriše aromatično, voćno, drveno, onako, kako bi ja karakterisao sad ovo, ako treba da opišem parfem u jednoj reči, jeli, ja bih rekao da ovo je jedan istripovan miris, tako da to je sve što mogu da kažem. Meni se toliko sviđa. Još jedan parfem mi se također sviđa od ovog brenda, ali prosto nemam ga u kolekciji, barem nemam punu bocu, imam samo sample, to je njihov prvi parfem koji su ikad i lansirali. 02 Koze se zove, dakle parfem koji bazira na noti duvana, isto fantastičan miris. Jedini razlog što ga neću nešto detaljno opisivati jeste što, kažem, još uvek nemam punu bocu parfema kod sebe, ali umeđu vremena Quasos parfem koji sam isto opsednut, jako lep parfem, ljudima se zaista sviđa. Čuo sam komentare kad sam bio u parfimeriji da neki ljudi ne vole ovaj miris, ali iskreno za sad, kad god sam stavio ovaj parfem, ljudima oko mene se sviđa miris, tako da obavezno probajte brend Pierre Guillaume i obavezno probajte Quasos. Meni je to onako vrh vrhova. I poslednji parfem sa kojim sam opsednut i koji obožavam da nosim jeste parfem Ingenious Ginger od brenda Goldfield & Banks. Mislim, ja odijem bočicu od 10 ml, ali planiram da dodam i bocu od 100 ml u kolekciju u nekom trenutku. Mislim, ovo sam kupio sebi za rođendan, čisto onako usput, šetao sam se da mislim sam bio u Ušću, pa sam otišao u Belodor, pošto sam imao aplikaciju da imam 30% popusta, mislim onda je ovaj spot tipa 2000 i nešto dinara, pa kao, što da ne, hajde da kupim usput, ali baš nisam zaželio. Dakle, onako malo više mainstream miris u odnosu na L'air du Désert Marocan, Encelade, Tiliju i Quasos, ali mislim da ni to nije uvek nužno loša stvar. A zašto mi se ovaj parfem najviše sviđa? To je zbog otvaranja, zato što u otvaranju parfem miriše kao ginger ale, a ja obožavam ginger ale. Dakle, ginger ale i ginger beer su dva moja, pored root beera su dva moja omiljena gazirana pića i ovaj parfem miriše bukvalno kao ginger ale na otvaranju, tako da, kažem, jedva čekam da dodam punu bocu, to jest, i ovo je puna boca, nego veliku bocu u kolekciju, ali ovo će za sad morate posluži. Prelep parfem, super za hladne dane, leta bi moglo da se nosi, na proleće i na jesen svakako, ne znam baš kako bi zimu izgurao, ali opet kažem sve to u detaljnoj recenziji ovog kao i svih drugih parfema sa ove liste, jeli. I eto, to bi bilo to što se tiče ove parfemske liste, dakle to su ti parfemi kojima sam opsednut u poslednjih par meseci. Kažem, nisam mogao da sačekam da snimim pune recenzije ovih parfema, prosto morao sam da ih prezentujem na ovaj način, malo, ajde kažemo, skraćeno. Mislim, već sam pričao ovim parfemima na mom TikToku, tako da eto, ako me ne pratite na TikToku, možete me zapratite. Link za moj TikTok jeste u opisu ovog videa, tako da eto, tu možete vidjeti onako malo ranije neke videe koje, kako kažem, planiram da razvijem u pune videe za YouTube.
svakako. Nadam se da vam se svideo ovaj video i ako jeste, ostavite jedan like. Ako vam se nije svideo, ostavite dislike i možda napišite u komentaru kako mogu da unapredim moj sadržaj. Također napišite u komentarima kojim parfemima ste vi opsednuti u posljednjih par meseci i možete možda i ukratko i vi da ih opišete. Tako da to je bilo to. Pretplatite se na kanal ako hoćete da vidite neke buduće videe o parfemima ili satovima, a mi se vidimo kao i uvek u sledećem videu. Pozdrav!